pravimo robota. Ro! Ne, ne tako, Zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, Zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradit će sve što im kažeš da urade. Može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo, volio bih da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim Zekanobota. Veoma lako. Ne brini, Zekane. Napravit ću najboljeg Zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Kako se roboti kreću? Ovako. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu Zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. O, šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Pa, ja... nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim Zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj Zekanobot. Hajde, Zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta tu radite? Ružo, Zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. O, sviđa mi se ovaj deo. I točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji Zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni. Jedva čekam da završite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog Zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. Ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo! Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da Zekanobot treba da bude lepši, ali ne znam kako. Pomozi mi. Ja ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj Zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se Zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota. Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo? Ne mogu.
Da vidimo, u čemu je problem? Moj zekanobot se raspao. Aha, zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama. O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zameni mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zekanobota za igru. Svako svog. Naravno, nijedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka? O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? 3, 2, 1... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju. O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani! Ups. Pomoći ću ti. Hajde, zekanobote, pomozi drugaru. To golica. Možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite! Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga! Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno. Tanjir s keksićima. Donesi ga meni. Molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali volio bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo! Molim te! Ha, ha, ha!
Zekana predstava. Polako, Ruža! Zekane, da li si čuo nešto? Šta to? Baš to. Kakav je to zvuk? Dolazi sa vrha Brdašceta. Hajde, saznaćemo šta je to. I tebi! Šta to radiš, Ostoja? Psšš! Slušaj! I tebi! Smeješ se svom ehu. To je jedan nevaspitan eho. Hajde, Plavka, pokušaj ti. Vikni i ti nešto. Nemam vremena. Moj pernati drug Cvrki ide sa mnom na piknik. Doviđenja. Samo polako. Dakle, reci mi, zašto eho odzvanja? Zvuk koji se proizvodi vikanjem odbija se od planina i drveća i vraća se do tebe. Slušaj. Hej! Doviđenja! Vidiš? Isto je. Čekaj malo. To je baš smešan eho. Ali eho ne može da ti odgovori. Hajde da istražimo. Hajdemo, Zekane. Kud je Trotinet nestao? Kako se našao tamo dole? Požuri, Zekane. Eto ga opet! O, Plavka, samo ti znaš da spremiš ovakav piknik. Zdravo, Plavka. Zar si sama na pikniku? Zapravo, večeraću s Cvrkijem, svojim pernatim prijateljem. On je predivno društvo. Uvek me zasmejava šalama i pričama. Cvrki bi mi se sigurno dopao. Ne nadaj se da si pozvan. Piknik je samo za pernate. Jesi li sigurna da imaš dovoljno bobica? O, upravo si. Treba da požurim. Cvrki uskoro stiže. Ne želim da pomisli da sam loša domaćica. Čudno. Pomeri se. Jako smešno, Bane. Primećuješ li nešto drugačije kod Medonje? On nosi naočare! Šta? Zdravo! Zdravo, Ružo! I tebi, Zekane! Neko ti je kredom nacrtao naočare na licu. Neobično! Nisam ih imao kad sam legao da dremnem. Da li si i ti čuo čudan eho? Čudan eho? Kakav čudan eho? Hajde, Zekane, pokaži mu. Čuješ li me? Jasno kao dan! Baš neobično. A, gde si do sad, Cvrki? Ogladnela sam. Poješću nekoliko bobica. Samo da zavaram glad dok Cvrki ne stigne. Evo su Ruža i Zekan. Možda oni mogu da reše misteriju nestale muzike. Zdravo, Lolo. O, šta je bilo, Stano? Oh,
Moja flauta neće da svira. Kao da se nešto zaglavilo u njoj. Zar flauta koja ne svira nije tek obična grančica? Sigurno je pokvarena. Drugari, pogledajte. Unutra ima neka poruka. Ha, ha, šala. Izgleda da neko ovde zbija šalu sa nama. Prvo je nestao trotinet. I neko je Medonji nacrtao naočare. A sada stani na flauta. Ko voli da stalno zbija takve šale s drugima? Bane! Da li si ti, Eho Bane? Da, čujem zov šaljive ptice. A ja čujem zov šaljivog dečaka. Šta kažeš na to da se mi malo našalimo, Stano? Da, hajdemo. O, gde li je Cvrki? Možda treba još malo da gricnem. Druga činija je prepuna. Danas je fantastičan dan. O, šta je to? Borovnice. Obožavam borovnice. O? Hej! Hajde, Ružo. Sad. Promašio je ponovo. Kako si se samo dosetila da zavežeš borovnice na štap za pecanje, Ružo? Nikako da te uhvatim. U redu, polako. Bum! Jako smešno. Zapravo, moram da priznam, dobra vam je šala. Ali ne kao tvoj trik s Ehom. Trik sa Ehom? Znaš ti, mi viknemo nešto... Krofnice! Da, a ti nam uzvratiš. Batovnice! Ako je Bane ovde, a Eho je tamo, onda... To nisi ti, Bane. Naravno da ne. Ko bi to mogao da bude? Hoću da uhvatim Eho. I znam kako to mogu da uradim. Molim te, pozovi Eho, Ostoja. Naravno. I tebi! Pratimo Eho! I tebi! Tamo, pogledajte! Ti si taj Eho! O, zdravo! Da, tako je, ja sam taj Eho! Ti si Cvrki, zar ne? Plavka je rekla da si pravi šaljivđija. Bila je u pravu. O, da! Ja ne mogu da odolim. Zar ne treba da si na pikniku s Plavkom? Tako je. Toliko sam se zabavljao zamišljajući da sam Eho i zaboravio sam. Zaboravio si Plavku? To neće da joj se dopadne. Bolje da krenem. Zdravo! Oprosti mi, Plavka. Evo me, izgladnjao sam. Pojao bi čini u bob... O! Bilo bi sjajno da zaista postoji onakav Eho. O čemu govoriš, Zekane? Eho koji smo danas čuli, neko ko ponavlja iste reči za tobom. To je običan Eho. Molim? Eho! Oprosti, nisam te dobro čuo. Eho! Šta kažeš? Veoma smešno, Zekane. Dobra šala. Džinovski super doručak.
Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Oh, nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Oh, Ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Oh, vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... Au, ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Oh, ne treba da se zahvaljuješ. Provešćemo divno veče samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš činovski doručak? Da, ali samo bih malo da prezalogajim. Ogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. O, a šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? Uskoro! Gde ću ja noću da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. O, mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Oj, dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, premašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3. Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htjela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, Ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, Ružo. Znam tačno šta će obe da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do Ruže? Ali šta je s našim mobilnim doručkom? Ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na Ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam. Idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo! Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo. Došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je. A i Zekan je nestao. Idemo do Ruže. Ona uvijek ima rešenje. Ružo! Ružo? Nema ni nje. Ne brini, Zekane. Naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali, gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Pravit ću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan, a svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane.